Gospodine Smiljuje, ono što ću vam kazati na početku, to je neki moj utisak s obzirom da gledam posljednjih nekoliko utakmica, a to je da se ne radi o razlici u kvalitetu kada je u pitanju vaš tim. Imam utisak se radi o pristupu igre, imam utisak se radi o nedovoljnoj koncentraciji. U nekim situacijama stičem utisak da kao da nekim vašim igračima svejedno da li će dobiti meč ili ne. Tako se ponašaju na klupi, tako se ponašaju dok se zagrevaju, tako se ponašaju u odnosu prema publici, smeju se, mašu, nema koncentracije u nekim trenucima. Imam utisak da je u njima nešto problem. Da se radi o momcima koji znaju da igraju odbojku, ali da su došli više da se igraju nego ne. U nekim situacijama su se samo borili. Pa to je sve posljedica toga što mi ne treniramo. Jednostavno, timski duh se izgrađuje na treninzima, mi ih nemamo, dolazimo na utakmice, to su ljudi koji rade. Normalno u nekim trenucima koncentracija padne. Sve ono što se stiče treninzima mi to nemamo. Pokušavamo na utakmicama nekako da prevaziđemo to. Nekad uspemo, nekad ne. Sve je ovo proizvod toga što nismo konstantni na treninzima, što je ekipa sastavljena od igrača koji rade, koji dođu sa posla na utakmicu, koji dođu sa posla na trening, ako uopšte stignu na trening. Normalno je da nemamo koncentraciju, da u nekim situacijama skroz izgubimo kompas gde se nalazimo. Vidite i sami da nije tu velika razlika u kvalitetu, mi imamo kvalitetan sastav, ali jednostavno ne možemo to da pokažemo. Svako ko se razume odbojku reći će vam šta znači trenirati bez tehničara, mi treniramo bez oba tehničara, totalna improvizacija svega što mi radimo, jednostavno to je to. Ne može bolje od ovoga, možda i može, ali potrebno je da budemo na treninzima, da budemo smireni, da imamo kontinuitet u radu, mi to nemamo. Reći ću vam i sad, na ovoj utakmici zamenili smo dva igrača da dođu direktno s posla. Jednostavno, ne možete očekujete od nekoga da igra maksimalno koncentrisano koji je bio u treću smenu pa sad ide opet na posao. Nema odmor, nema pauze, jednostavno odbika je jako zahtevan sport koji zahteva mnogo koncentracije, mnogo treninga, mnogo pažnje svemu tome, mi to nemamo. Igramo toplo, hladno, u zavisnosti od... Ja sam ostao više bez reči, ne znam dobro, ali kad se dođe onda, ajmo, došao sam s posla, ali ću bar da se borim do kraja. Imam utisak da u nekim situacijama to nije u toj meri. Da ne pravimo svega toga problema, ali mi je krivo jer se radi o dobrim momcima. Pa radi se o dobrim momcima, morate da shvatite jednu situaciju da mi od početka sezone bukvalno idemo iz problema u problem. I koliko god mi hteli nekako to da stavimo po strani, to stoji na našim glavama, vrši veliki pritisak. Ova utakmica je bila podmoranje da se pobedi. Yes. Mi to nismo uradili, jako je teško igrati tako, pogotovo bez treninga. Skupili smo se danas, pokušali smo da uradimo, nismo uspeli, nadam se da ćemo imati malo više sreće u drugim utakmicama. Šta je tu, idemo dalje.